Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne znam da mi je. Znači da ćemo sigati. Ne zn